Šta hoće, izlazim iz sobe. Pa htio sam te nešto pitat. Ne može. Pa daj, nisam poslan da te pitam. Nije bitno, šta je ne može? Pa daj, molim te. Ajme, izlazim iz sobe, molim te, zatvori vrata, radim nešto bitno. Pa hajde, imaš mene jednog brata. Aj reći šta je. Htio sam te pitati da mi posudiš 5 maraka. Nemam. Pa daj se Nada, molim te. Nemam, ne može. Pa što ne daš? Što bi posudila, pa rekad me svaki dan izdaješ marak. Za ocjene i za sve. Pa dobro, to sam se malo šalio, hajde. I neki dan si mi rekao da mama spava, uopšte nije spavala, pa sam je probudila i sam ja nagrabucla, ne može. Hajde radi šta god treba. Nemoj, izlazi, zatvori mi vrata. Daš si neka. Samo sam sestra kad treba nešto. E kad mi ne daš. Senada! Nemam! Gde dođi? Ne mogu! Trebaš mi! Andri, u sobi sam, neću dolaz tamo! Mama te zove! Pa što me ona ne zove? Hajde požuri! O, hajde mi leka, hajde, hajde mi kreta, hajde bojrom, bojrom! Hajde žena, nemojte se tu izubat, hajde vamo! Niko pone samo djeca, hajde! Jes, li to poplava? Mama! Pa, ne, sad se nad... Ništa, doćemo mi onda poslije.